On će biti moj. Otvorite mi marker. Svako je posebno. Jel' tako? U redu, mogu i sama. Moj crtež će biti mnogo bolje od vašeg. Ne, neće. Kako je dobro, moram da dam sve od sebe. Imam beli, crni, plavi... Stop, plavog nemam. Betty, pozajmit ću tvoj. Ne, vrati ga na mesto. Devojke, smirite se. Neka mi vrati marker. Jao, to sigurno boli. Još se i smeješ? Eto ti. Ne, nemoj da mi kvariš crtež. Savršen je. O ne, sad ću da ti pokažem. Šta? Ne, ostavi ga. Ponašate se kao divljaci. Ti si za sve kriva.